Tako je, tako je. Trojica ministara idu iza rešetaka u zatvoru i četvorica direktora. To piše Srpski telegraf. Moguće je da imate li ideka saznanja i Boris Tadić saslušan zbog ubistva. Boris Tadić. Pazite, zbog ubistva gardista. Ovi raniji bi morali da idu u zatvor i tu je ova vlast bolečiva. Znači, Boris Tadić, Miroljub Labus, Božidar Đelić, Aleksandar Vlahović i još ih ima poprilično. Mnogi smo zaboravili. Mnogi smo zaboravili. Oni su opljačkali Srbiju, oni su propastili Srbiju. Ali ima iz ove vlade, ima Zorana Mihajlović, ima Budimir Lončar, pa moglo bi se još dvoje, troje naći. Da sam bio tamo, dakle, skod bi dobio šta mu sleduje, dakle, kaže predsjednik Vučić, to i rekao. Da. Vučić je osvojio simpatije naroda i osvojio apsolutnu vlast tako što je obećao borbu protiv korupcije. Istrajno. Uhapsio je Miškovića i nekoliko sitnih ribaka. Ali sudstvo, pravosuđe, čini se... Ma jeste, pravosuđe je dobrim delom u rukama stranaca. Pazite, ali morate nastaviti akciju i podastreti dokaze. Onda idemo na smene sudija zato što ne sude po zakonu. Ja sam protiv toga da se sudije smenjuju iz ideoloških razloga, iz političkih razloga. Ali ako on donese očigledno protivpravnu presudu, onda treba povesti postupak protiv sudije. Ne dakle en blok odstranjivati sudije, ovi nisu naši pa ćemo ih oterati, nego samo pojedinačno voditi postupke. Evo, ti si doneo ovakvu presudu. Kako ti posle ove presude možeš ostati u pravosudu? Da, izvan pravne logike, ali tako? Pa to je način. Ja bih tako uradio. E sad, oni bi ti joj rekli, to je pritisak na nezavisno sudstvo. Pazite, je... nezavisno sudstvo je nešto drugo. Vi se ne smijete mešati u sudski proces kao vlast. A mi kao javnost imamo pravo. Ja kako imam pravo da kritikujem zakonodavnu i izvršnu vlast, tako imam pravo da kritikujem i sudsku vlast. Ali znači se menjati ustavima, da, ne treba drugačije. Da, izvini, da, mnogi su govorili da treba se zabraniti komentarisanje presuda, sudskih presuda. Zamislite zašto. To je neverovatan idiotluk. A šta mi onda da radimo? Prvo, šta mi kao novinari onda da radimo? Da čutimo, oni se boje kritike. Od vajkada, od kad postoje sudske presude, postoje i kritika sudskih presuda. Platon je napisao nekoliko dela povodom suđenja Sokratu. Jeste. Zamislite to se zabrani. Pazite, inicijativa da se zabrani komentarisanje sudskih presuda. Da Platona zabranite sada. Pravna nauka je izrasla na komentarisanju sudskih presuda, na njihovoj kritici. Aj sad zabranimo. Pa pazite, ja sad pišem celi ciklus knjiga. Sad evo izlazi mi sutra teksta. Ovi haški presude. Drugi tom moje knjige u Srebrenici nije bilo genocida. Ja sam tu obrađivao i haške presude i presude suda Bosne i Hercegovine. I kamen na kamenu nije ostao. Zatim presudu Međunarodnog suda pravde. Kod nas kažu, to je sad konačno, to se ne sme osporavati. Međunarodni sud pravde uopšte nije ispitivao da li se desio genocid, nego je on načuo da je osuđen general Krstić. I na osnovu presude jednog drugog suda oni došli presude. A nije uopšte ispitivao je li ispravna ta presuda. A ona je bila protivpravna. Jer je Krstić osuđen za pomaganje i podržavanje genocida bez genocidne namere, a toga nema u konvenciji o genocidu. A da li je normalno da jedan sud sudi na osnovu presude drugog suda bez dokaza...